vlasnik kuće. Na točkovima. Ulaz. Još jedna. Jedna nam je kuća na vodi, a sad imamo i kuću na točkovima. I jednu koja nema ni točkove, ni... E, ovo je trpezarija. Koja može, koja da, može da bude za spavanje, ali za decu ne mogu dugački da stanu. Onda nam je ovde kuhinja. Ovo je sad dignuto. A može i da se spusti ovako. Pa da budu dve radne površine ili pokriveno. Ima ovde gomila ovih mrmarića. Evo. I grande krevet. Veći nego u brodu. Tu vidim ponad dušeku koju sam stavila. Orman. I dole je grejalica za zimu. Normalno ovde je frižider na plin. Evo ga. Pun. Može prazan. I kupatilo. Imamo hemijski toalet. Imamo vodu, tuš koji može da se izbaci ovde kroz prozor pa da bude spoljni tuš. Gledalo normalno veliko, ovde je puno mesta za svakakve gluposti. I eto, to je to. Nas dvoje, super. Je li tako, Bene? Tako je. E, zašto nam sunce nam zalazi? E. Požudi. Evo, leptokar jedno je tamo. Mi smo odmah iza hotela Olympian Bay, još noćas, pa idemo dalje. Evo, gde smo? Na 5 metara od mora, ne od plaže. Evo, to je ta trpezarija. Thank you.
dnu srca duboko u tini, mi cjera, hej, tebi kao ribi. Što me sneže, baci tamo u more, baci u more. She'll help me to bed.